Kviz je obuhvatio pitanje iz oblasti bezbednosti saobraćaja na savremen, interaktivan i dinamičan način, čime je obezbeđen upečatljiv doživljaj za učenike od 5. do 8. razreda. U ovom kvizu pod nazivom Nauči se čoveče nadmetala su se deca iz 4 smederevske osnovne škole Branislav Nušić, Branko Radičević, Sveti Sava, kao i đaci škole domaćina dr. Jovan Cvić. Deca predstavljaju jednu od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. U skladu sa tim, Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima i ostalim organizacijama realizuje niz aktivnosti tokom godine. Sada su nam ciljna grupa deca od 5. do 8. razreda, gde ćemo kroz ovaj kviz Nauči se čoveče pokušati da deci skrenemo pažnju na važnost i značaj bezbednog ponašanja u saobraćaju. Konkretno, deca će se ovde takmičiti, odgovarat će na određena pitanja vezana za saobraćaj i na taj način se sticati neka nova znanja, utvrditi postojeća i glavni nam je cilj da idemo na to da deci menjamo stavove, da ukorenimo ispravne stavove, da promenimo znanja i da utičemo na promenu ponašanja kako bi oni bili bezbedni u saobraćaju. Želim da iskoristim priliku da se zahvalim predstavnicima Lokalnog saveta za bezbedno saobraćaja, osnovnoj školi dr. Jovan Cvić u Smederevu koji su podržali ovu našu, da kažem, aktivnost i koji su se rado odazvali našem pozivu da budu učesnici. Koliko gradova se organizuje takmičenje i u koliko škola u Srbiji? Ovo takmičenje se organizuje u 8 lokalnih samouprava na nivou Republike Srbije. Sledeći nivo jeste polufinale koje će se održati u Beogradu, gde će se deca, da kažem, pobednici iz škola dalje takmičiti. I zamišljeno je da to bude najkasnije negde do polovine decembra. I sva deca će i danas i sve škole koje su učesnici ovog događaja dobiti zahvalnice od agencije i organizacije koje sprovodi ovu aktivnost. Nije slučajno što puno projekata za povećanje bezbednosti saobraćaja i edukaciju dece koje sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja kao prva počinje u Smederevu. Smederevo je izuzetno posvećen bezbednosti saobraćaja, dobar je domaćin, dobar je organizator, to je prepoznala Agencija za bezbednost saobraćaja. Takođe je ova škola domaćin dr. Jovan Cvić izuzetan organizator i domaćin, i ja im s ovom prilikom zahvaljujem na ovome što su danas priredili i organizovali. Na kraju bih rekao još nešto sledeće. Mi smo za 6 meseci ove godine imali 8 povređene deca u saobraćaju. Od toga 6 njih je povređeno u svojstvu putnika u vozilu. Od 2012. godine smo imali 3 poginula deteta u saobraćaju, svo troje dece je poginulo takođe u kolima, u automobilima kao putnici u vozilu. Zato apelujem na roditelja pre svega da vode računa o svoje deci kada ih prevoze, na zadnje sedište da budu vezana, a ja apelujem na sve druge vozače da kada su u svojim automobilima pomisle da u nekom drugom automobilu su nečija deca kao i njihova deca i da strogo poštuju propise i obraćaju pažnje, jer očigledno deca nam stradaju kao putnici, što ne bi smelo da bude. Da li ste u toku sa istragom i dokle ste sa istragom stigli u vezi sa ovom saobraćajnom nesrećom koja se dogodila na pružnom prelazu kod Lugavčine? Mogu samo da kažem da istragu vode nadležni organi, istraga će da utvrdi. Verovatno će to biti neka veštačenja koja su već propisana, tako da osim toga ne mogu ništa drugo da kažem. Pa ja bih da kažem da Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizuje interaktivan kviz Čoveče nauči se za 8 lokalnih samouprava u Republici Srbiji i da je Smederevo jedan grad u Republici Srbiji koji je izabran da bude deo ovog projekta. Kao što se već čuli, cilj ovog projekta je afirmacija i popularizacija poznavanja saobraćajnih propisa kroz igru, kroz jedan zanimljiv interaktivan na ovaj sadržaj, uz naravno razvijanje takmičarskog duha. Danas učestvuje 4 škole, osnovne škole grada Smedereva, škola dr. Jovan Cvić koja je i domaćin, Branislav Nušić, Branko Radičević i škola Sveti Sava iz Smedereva. Ekipu čine 4 učenika, po jedan učenik 5., 6. i 7. razreda, dok je učenik 8. razreda kapiten ekipe.
Naravno, ko ima više sreće, uz malo znanja pobediće. Primetili ste da se baca kocka, tako da od broja koji padne, znači učenici dobijaju pitanja, ukoliko padne jedinica i dvojka, pitanja su lakša, srednja pitanja, srednje težine su, ako padne broj na kocki, a to je trojka i četvorka, i najteža pitanja su petica i šestica. Ekipa koja bude pobedila ide u polufinale i takmičenje će biti održano u Beogradu. Bezbednosti vaših učenika tiče i prilaza školi, kako ocenjujete bezbednost i šta je sve urađeno da bi njihova bezbednost bila na najvišem nivou? Pa što se tiče bezbednosti učenika, deca su maksimalno bezbedna, trotoari su obezbeđeni ovim stubićima, tako da deca prilaze školi bezbedno. Ono što nije dobro za nas vozače, što je ulica jako prometna, a što se tiče pešaka, ima obeleženih saobraćajnih znakova, ima ležeći policajac koji se nalazi baš u blizini škole. Brzina kretanja vozila je svedena na minimum, tako da su deca apsolutno bezbedna, znači i ovi stubići koji su postavljeni uz trotoar maksimalno znače za bezbednost učenika.